Dragi prijatelji, hvala što ste došli. Čast mi je i zadovoljstvo što je danas u posjeti još jedan ministar Aleksandar Vulin. Koliko imam informaciju, on je prvi put u opštini Dimitrov kod nas. Ono što kažemo svakom ministru koji nas poseti, pa ćemo naravno reći i gospodinu Vulinu, to je da mi imamo i snage, i energije, i da smo visoko motivisani da 16. marta pobedimo na izborima i to ubedljivo pobedimo na izborima. Njemu se zahvaljujemo što je deo ove naše koalicije, njemu se zahvaljujemo što dolaskom u opštini Dimitrov čini nama čast i daje nam još veću snagu da radimo, ali naravno, kao i od svakog ministra, i od njega ćemo naravno u periodu posle formiranja vlade da tražimo da nam pomogne, jer je opština Dimitrov nerazvijena opština. Ja neću više dužiti, dajem reč gospodinu Vulinu. Dragi prijatelji, ovo jeste izborna kampanja, ali ovo je nešto više od izborne kampanje. Ovo je, naša lista zapravo nudi dogovor naciji. Mi smo izašli sa dogovorom, sa ponudom Srbiji, kako je vidimo u budućnosti. Iza sebe imamo dve godine vlasti, videli ste kako se ponašamo, videli ste kako vladamo. Ako mislite da je borba protiv korupcije dobra, gledajte da se produži, mi ćemo je produžiti. Ako mislite da je proces ekonomskih reformi dobar, gledajte da se produži, treba ćemo vam mi da se to i produži. Da to i bude tako. Ako mislite da je dobro kako radimo sa Kosovom i Metohijom, kako branimo naše nacionalne interese, kako čuvamo naš narod na Kosovu i Metohiji, gledajte da se to produži i za to ćemo vam i trebati. A vi ćete nama trebati više od svega. Ništa ovo nema smisla bez našeg naroda. Ovo je ugovor sa Srbijom. Ovo je dogovor sa Srbijom. Mi nudimo Srbiji da nastavimo kao smo počeli. Da se borimo protiv korupcije, da vodimo računa o radniku, da čuvamo poziciju penzionera, da obezbedimo mogućnost da svako radničko i svako seljačko dete ima šansu u životu da postane šta god hoće. Da bude bar malo srećnije nego što mu je otac bio. To je naš dogovor sa narodom. I mi tražimo od građana Srbije da kažu da li takav dogovor hoće. 16. marta će se to reći. Naša koalicija, naša lista Aleksandar Vučić, budućnost u kojoj verujemo, je pokazala već da je drugačija od svih drugih. To dobro, naravno. Ako ste primetili, a siguran sam da jeste, ovo je prva kampanja u kojoj vlast, ali baš ništa ne laže. Kampanja u kojoj vlast nije izašla i rekla samo da smo mi tu, ne brinite, sve će biti kako treba. Ovo je kampanja u kojoj je naša koalicija izašla sa jasnim i poštenim stavom prema Srbiji i rekla joj, bit će teško, ali to što je teško ima svoj razlog i ima svoj cilj. Znate, mi kad kažemo bolne reforme, ne kažemo mi to što dobro zvuči. I što to nekako ušlo kao politička floskula. Mi kad kažemo bolne reforme, mi kažemo one su bolne da bi nam bilo bolje. Ne radimo mi, neće mi da menjamo Srbiju zbog promene, nego menjamo Srbiju da bi bila jača, da bi bila zdravija, da bi bila bolja. Ja, članovima Pokreta socijalista, sam uvek obećavao samo jednu stvar, jer njih tražio samo jednu stvar. Oni imaju moje obećanje da se neće stideti mene, a ja imam njihovo obećanje da se ja neću stideti njih. Eto naša lista, kaže Srbija. Mi vam obećavamo da ćemo se boriti za ono u što verujemo, a vi nas držite za reč. I to je dobro. Hvala vam.